Ćao svima, moje ime je Saška Veselinov, a vi gledate novo izdanje emisije WhatsApp. Možemo da krenemo. Sa jednom od naših najpoznatijih influencerki, Leom Stanković, popričali smo kako je izgledao sam početak njene karijere i šta to ona planira kada je budućnost u pitanju. Hoću da mi kažeš mi amor i da ja sam tvoja obsesion, ti kao taka lupa korazon. Kaži mi kako je to sve počelo. Počelo je pre 5 godina kao jedan hobi, kao nešto što sam želela da radim, eto čisto u slobodno vreme da snimam, da se malo slikam i zapravo je na kraju preraslo u jedan veliki posao. A kaži mi sad, recimo kad pogledaš tih 5 godina unazad, kakav savjet bi dala sebi? Dala bi sebi savjet u smislu da stvarno nikada ne posustajem i da ne postoji nikakva prepreka na putu i da stvarno je sve potpuno rešivo ukoliko se dovoljno trudim i radim. A jesi pomislila nekad da odustaneš? Da odustanem, baš da prestanem sve nisam, ali bilo je teških trenutaka stvarno. A da li bi promenila nešto u svojoj YouTube karijeri ili Instagram karijeri, kako god, influence? Pa iskreno ne bih. Mislim da stvarno nisam napravila nikakvu grešku do sada u smislu nešto što me je koštalo nečega, tako da sve što sam uradila do sada opet bih ponovo, možda samo još malo jače, još malo više. Šta je to na šta si najponosnija? Ne postoji taj određeni moment, ali sam stvarno ponosna na to što nikada nisam dobila želju da odustanem i to što sam uvek gurala dalje i uvek išla dalje koliko god da je bilo teško. Koliko zapravo paziš na sadržaj koji kačeš, koliko obraćaš pažnju na sve to, obzirom te prati dosta mladih djevojčica i dečaka i deci? Pa naravno da pazim, ne samo zbog malih dečaka i djevojčica, jednostavno smatram da neko ko ima izgrađenu neku publiku na Instagramu ili na YouTubeu ili bilo gde, zaista mora da pazi šta kači, šta postavlja, o čemu priča, iz razloga što naravno nama se 1000 puta na dnevnom nivou desi da lupimo neku glupost koja stvarno ne treba da završi na društvenim mrežama, jer to ljudi dosta mogu da shvate pogrešno, tako da stvarno smatram da mora da se pazi, ali na kraju dana, iako se kaže eto neka glupost, mislim da publika koja te toliko dugo prati će to razumeti. Također, bavila si se i muzikom, ono, snimala si neke pesme. Šta se dešava sa tvojom muzičkom karijerom, da kažem? Ba ovako, ja nikada nisam želela da budem pevačica, to svi znaju. Snimala sam te spotove i pesme u sklopu mog YouTube kanala, kao što snimam i make-up tutoriale, a nisam šminkirka. Konkretno, ove godine sam izbacila 2 pesme, jednu moju, jednu za moju kucu, ali konkretno da li ću nastaviti sa time da se bavim, ne znam, sve to dosta zavisi od ove situacije u kojoj se nalazimo. Vidim da jednostavno ljudima trenutno nije do pesama i takve vrste zabave, jer je to najviše ranije bilo popularno dok su se održavali meet-upovi, nastupi i te stvari, sada toga nažalost nema. Što ti lično voliš? Da li je to više šminka ili garderoba, moda? Pa, garderoba, mod. Ajde, to moram da kažem, to je na kraju dana nešto što i studiram, tako da, eto, to sam izabrala. Kako ide faks? Odlično, položila sam sve ispite do sada, imam sljedeći za par dana, takla knjigu sad nizam, tako da čim se vratim kući moram počnem da učim. Negativni komentari, kako si se nosila sa tim ranije, kako sada? Meni se to ne dopada, ja to ne pišem nikome, mislim da nema potrebe za tim, ali ono, kako da ti kažem, to je jednostavno nešto, ajde da kažemo, ružno što ide uz ovaj posao i mislim da najbolje što možeš da uradiš jeste da to potpuno ignorišeš. Apsolutno, da. Sarađivala si sa Majom Berović kada je njen Maja Beauty Line u pitanju, to smo videli, kako je to bilo? Bilo je genijalno, Maja je najveći car od osobe koju sam upoznala bukvalno za sve ove godine snimanja i svega i eto, hvala joj stvarno puno na toj prilici, na tome što smo snimale zajedno, stvarno je odlična osoba. Kaži mi, evo, 2021. tek što je počela, da li imaš neke ciljeve ovako za ovu novu godinu? Što se tiče konkretno nekih ciljeva, možda poslovnih, imam ih, ali opet ne mogu nažalost da planiram ništa detaljno i konkretno zbog ovoga što ne znam što će biti sljedeće godine. Kaži mi, gdje vidiš sebe, recimo, ajde da ne idemo daleko, za 5 godina? Za 5 godina? Pa vidim se kao i dalje jednu ostvarenu, uspešnu, tela sam kažem, ženu. Ali mi je to strašno, ja sam i dalje gledam kao devojčicu. Još sam mlada, da. Da. Pa mislim da je najbitnije da se bavim onim što volim, da li će to biti i ovo ili ću možda promijeniti posao ili šta već, da budem sa nekim koga volim i da budem zdrava, srećna, nasmijena svaki dan, to je najbitnije.
Kada je Ljubo u pitanju, pitat ćete samo kako je to stanje, si srećna ili kako zadovoljna? Sara mi je neki dan kada mi je davala novogodišnji poklon, napravila mi je čestitku i napisala je i da ti sljedeće godine ljubavni život nizada kao turska serija. Tako da, moj ljubavni život je jedna turska serija, ali dobro, i to će su sve doći na svoje. Ova godina je što se tiče toga bila izuzetno burna, ali polako to se dolazi na svoje. Hvala ti na ovom intervju i jedno čekam da slušamo tvoje nove pesme i uživamo u novim videima. Hvala tebi puno i nadam se da se uskoro vidimo u nekom izlasku kao ranije. To bi bilo najbolje. Ja se nadam. Vidimo se. Ćao. Vidimo se. Ćao. Naša mlada muzička zvezda Milica Pavlović sumirala je utiske kada je 2020. godina u pitanju. Izrekla nam je kakve to želje priželjkuje u 2021. godini i otkrila nam je kako se snašla u ulozi glumice. Nažalost, ali mi se ali od ljubavi vrti u glavi. Šta možemo da očekujemo u novoj godini od tebe? Ja se radim novoj godini i zaista želim ova godina što pre onako prođe da ispratimo i da bude jedno ružno poglavlje koje smo uspešno zatvorili. Sigurna sam da će tako i biti. Po prvi put smo se našli u situaciji da se borimo sa nečim nepoznatim. Ali negde sam navikla generalno, ajde prvo da kažem, za nas kao narod da se uvek izborimo sa svim i da izađemo kao pobednici. Mnogo novih projekata se sprema i jedva čekam dobru pesmu, da nastavimo gde smo stali, da se što više grlimo i ljubimo sve ono što nam je bilo zabranjeno zarad naše dobrobiti kao i dobrobiti ljudi oko nas. Da li je teže biti pevačica ili glumica? Pa nekako, trenutno, s ove tačke gledišta, pevanje je moj poziv. Ja se tu savršeno dobro snalazim. To jeste jako težak posao, naročito za ženu. Ali isto tako, ono što sam uvidela sada kada sam dobila glavnu ulogu seriji Pevačica, prvo pa muško, što bi rekao naš narod, da je to izuzetno težak posao. Ja sam svega spavala po 2 sata, zato što nije moj teren, morala sam da je pohađam časove glume, da budem redovno na čitajućim probama, da sam na setu apsolutno skoncentrisana, nisam mogla dođem tek tako i da mi je to nešto poznato. Tako da, ako s ove tačke gledišta merim, onda je gluma teža, samo zato što najmanje sam se bavila njom svega 4 meseca. Koji je to X faktor koji treba da posjeduje neko da bi postao dobra zvezda pevača? To je nešto što ti onaj gore da neku zvezdanu prašinu iznad glave koja je neobjašnjiva, koja prosto ne možeš da budeš imun na nju, prosto tu osobu ne možeš da ne osjetiš u prisustvu i da postaneš imuna na njen talent. I za kraj, kaži mi šta te naučila prošla godina koja ima? Da cenim poljubac i zagrljaj više, zato što sad vidim kako je kad si uskraćen toga i da što više vremena provodite sa bližnjima, jer isto tako smo svedoci toga da smo morali da izbegavamo i naše bližnje, one starije naročito, zbog toga što su rizična grupa. A i to da definitivno potvrdila mi je da najviše na svetu volim svoj poziv i svoj posao. A sada je vreme za najaktuelne vesti, kako i stranog, tako i domaćeg showbiza. Društvene mreže danima su usijane zbog navodnog raskida Mihajla Verujovića Vojaža i Anđele Ignjatović Breskvice. Naime, oboje su obrisali zajedničke fotografije sa Instagrama kao i svoje biografije, gde je pisalo da su ludo zaljubljeni i iako se i dalje nisu oglasili u vezi sa ovom informacijom, ipak ima nekih naznaka da se ovo zaista dogodilo. Breskvica je na Instagram story objavila: "Teško je verovati kada su u prošlosti dokazi zbog kojih ne možeš." Inače, fanovi ovog dua prave profile podrške kako bi se oni pomirili. Na internetu se pojavila čak i prepiska u kojoj se navodi da je mladi pevač tražio 300 evra kao nadoknadu za objašnjenje zašto su stavili tačku na ljubav. Vojaž se oglasio na svom pravom Instagram nalogu i apsolutno negirao ove tvrdnje, kao i samu prepisku. "Ljudi, ovo je laž. Nikada nisam napisao ovo u životu", bio je kratak Mihajlo.
I došli smo do kraja današnje emisije. Nadam se da ste uživali. Ono što ja imam da vam poručim je da ostanete uz Red TV i hvala što nas gledate. Vidimo se sutra. Ćao!